Da da stavimo ovde svude neki čest za ove šargarepe i to. Mada. Kako da to uradim? Kako to da uradim? Mislim da stavim redstone lampe tu pored staze, ali nemamo, jebi ga, nemamo glowstone, ne možemo da ulazimo u nether. Da. Ali dobro, namestit ću to još. Ne mogu sad Ja prsim. se trudio da namestim brzo, brzo. Što prije ono, op, ništa. Ne može da se uđe. E, ovako. Da se ne spone nešto. Kako se tako brzo nakupi stvari? Sad, ja ovo nije ispečan krompir, zato i ne. Da vidim nešto, imam mjesto da je da spakujem sve one stvari tamo u kuhinu. Da mi bude opet prazan inventory. A mnogo lepo sam napravio ovu sobu ovde, nameštaj to, mnogo lepo ispalo. Ono dole? Da, nisi vidio. Nisam, dobro, pogledat ću, sad ću doći samo minut. Ajde. Okej, daj da, šta je ovo? Otrovan krompir. A dobro, s njim ne možeš ništa raditi, ili? Nemam pojma, ovako. Ovaj krompir ću da izbacim, pošto malo ono daje helta. U stvari, ono, brzo se, ono, brzo ogladiš od krompira, šta znam, bare mi se tako učinilo. Da izbacim sve, tako da se snalazim, da znam gde mi je dupe, gde mi je glava, ovo meso ću isto tu da ubacim. Ovako. Šta imamo još za četinu? I da čekimo što sam tamo bacio krompir. Za četina ide ovde. Dobro, šta sam sad teo? Ajde napravimo onu šupu tamo. Da imamo pečenjaru i tako to. E, ovde, ovde ću da ubacim staklo. Igor je otišao, sad ću da dođe valjda. Ne, uradit ću to drugačije. Aj, ne, to samo tri stakla. Mislim da koristim onaj dodir svile, ali dobro, neću. Bacit ću ovde ono drugo staklo. Eto, 4, 7 puta 16, joj, opet to će biti stvarno puno. Okej. Ništa, ajmo. Ovo je lepo staklo, nego baš je komplikovano da ga ubaciš onako, imaš malo više da ubaciš ovako, ako na ivicama ono je lako da ubaciš, ali poslije kada praviš veliki prozor, nešto ono je stvarno teško. Mislim nije teško, nego naporno je. E, cool. Ok, Perica se vratio. Perica. A hoću da zatvorim, treba mi kamen, staklo ću da vrnem opet. Au! Nemam kamena. Nemam kamena, ne moguće. Imam, evo ga. Evo ga, evo ga. Tu ćemo da zasadimo lubenice. Ja, ovo ima da bude naporno. Čak i da mi je odozgore najbolje. Gde si ti? Pa tu sam kod kuće na po da gradimo ovde dalje. Da zatvorim ovo. Jel si našao insane, a nije na fejsu? Nije, sad ću vidim baš da je na fejsu. Ugleo meni pisao, hoćeš na Skype. Mislim da mi vidim. Pre 2 sata. Au. A meni se već javio, ali sam ono bio umoran, nisam mogao da pričam s njim. Da li da zatvorim to komplet do ove ograde? Sad ću da vidim. Ovo nisam htio ni da padnem, brate. Dodaj ga ako možeš. Koga? A, čekaj, samo sekund, prijatelj, da ga dodam. Insane-a.
Neverovatnog. Evo ga. Opa, izbacim zilicu, dobro. Čak i kamen sam hteo. Kamen. DEKTE! Aj, joj. Evo, došli ludak. Kako ste? Dobro, dobro. Puko ti creeper tamo, sve uništio. Igor ga gurao, znaš. Da, da. Igor ga gura i smeje mu se. Jesi ti možda pijen malo, a? Ne. Ne, nisi nikako. Gdje je usred bela dana da pijem? Čekaj, tražim sponzora, sponzora. Sponzora. Ne, bro, ovo si neki kinezi. Čemu pričaš? A šta te boli patka? Šuti, to vidiš da snimam. Nemoj take vulgarne izraze da koristiš dok snimam. Čekaj, stani, nemoj da snimaš, moram ja snimam. Pa snimaj. Pa nemoj da snimamo jedno. Pa što ne zovete, brate? Pa nisi bio tu. A ne seri, bio sam non stop tu. Ne, što kome gađa? Pauk je ušao kroz rupicu. Znaš što kad sam ja tu, brate? Ja sam znači od 12 sati sam ja na fejsu. Aj, joj. Ja sam igrao, brate, ja nisam vidio da si ti pisao pre 2 sata. Pa ne vidiš, brate. Pa pokušiš mi, brate, govno. E, radi mi ono. Namestio sam. Možda sam svi. A šta je bilo u pitanju? Pa novi ovaj, ubacio sam novi ovaj, kako se zove, fraps. Šta? Instalirao sam update, ovaj, updateo sam fraps. A ja sam snimao jutros, oko 10 sati sam snimao Minecraft. Jutros? Ti si ustao u 10, svaka ti čast. Ne, ustao sam u pola 10. Aj, joj. Ja sam ustao u 6. Gde ste, bre, ljudi, dobrodošli u moj novi gameplay! Gameplay! Evo ga, Hargot, Hagarot, Hagarot, jebate mene. Menjaj to ime. Čekaj, zvučiš ko neka ubica, brate. A ne, nema spavanja, nema spavanja. Nema spavanja? A, ti još što sam napravio ovdje za zečevi i za svinje? Gdje mi nastala jedna svinja opet? Ja sam ljudi. O, pa je! Ne mogu da verujem, brate. Imaš 300 svinja i mene samo kradeš. Gdje, puko mi creeper, sve mi uništio tamo. Pa čak i svinje mi uništio. Joj, langoše, pa šta sad da ti radim? Ajde, reci mi. Pa jesam ti dao tamo, jesam gajao jednu svinju tamo. Gdje si gajao? Nosi dve. Pa šta, nemaš ti kokoške? Pa ubio sam ih, imam sada, vidiš šta ima ovdje, koliko jaja ima, u ovim dva čestu ima. O, vidiš koliko jaja imam jajceta. A nemaš ni konje, po konje ti zašli na livadu. Ne, to sam ja vezao tamo konje. Za ogradu. Gdje si vezao kad skače ovdje, gdje si ga vezao? Za ogradu, brate mili, jel vidiš? Pre, ništa ne znaš o Minecraftu. Mogu da udarim jednom? Nemoj. Neću. Ovaj, Lagoše? Što? A? Stvarno snimaš? Ba da. Ovdje seci ono, brate, što je solo. A neću. Mi seci! Pa jebala te patka, pa nije to nikakva psovka jebat. Nije psovka, pa stavljam da psovka ono što sam rekao. Neću ispadnem vulgaran. Izješ mi patku. Nije to ništa opasno. Aaaa! Gledaj ovo, brate mili! Šta? Pa šta je s novim zombijom, pa sred bela dana ulazimo ovdje su pokoške. Ubi ga, stavi baklju neku. Unutra? Pa da. Pili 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 pili. Pili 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 pili. Peko oni ovdje na, si izgore stvari na ovu baklju, postavimo se pili. Izgore? I po crne kokoške. Jel ima neko kamen od vas? U, imam, brate, dođi kod mene, e. I ja za mog langoša sve, ljubav moja jedina. Dođi langoša da ti dam, ovaj kamen. Gdje mi bežiš tamo? Ne, ne, ne možeš tu da ideš. Tu ću ja da ogradim, to je ti kud, nema prečice. Gdje si? U kes.
Evo uzet ću ti kamer. Regi, na pamet zna gdje mi je kom. Ja, uvezmo se. Pogodio sam ga. Pogodio sam ga. Uvezmo se, lango, se. Da pokusim ovo. Lango, se. Šta je? Mi te volimo. Mi se volimo. Mi se volimo. Wow. Koji zub te voli? Kad izbaciš Minecraft? Šta? Sapovi, kad izbaciš Minecraft? A, pa bit će sutra. A, sutra je 16. Sad ga uploadujem. Prva epizoda Minecraft na Langušljeni kanal. Da, ovo je već 50.925. Ajde da te poljubim. Ajde, poljubi me. Ajde. Pa nemoj da mi uništiš bre ovo! Hehehehe. Evo ti ova šećena trpa. Pa imam brate, skupio. Evo ti, evo ti ova. Neću, bežim brate. Pa je insane ova. Viš da bežim od tebe. Ko đavo od krsta. A čekaj, šta sam hteo da završimo. E, dajte mi jednu ideju. Šta da radim ja s ovim? Ono tamo što sam iscepao i ono. Šta si iscepao? A ono bre, ovo brdo ono. Pa i kod langoše trebamo da sečemo brdo. Gde? Koje brdo? Pa tamo vidiš ono, pa malo još ima. Pa mi smo već profesionalci što se tiče toga. Ajde se ovako langoše samo. A? Ali ovo ovde, gledaj. E, iseni, vrati ga lopatu. Lopatu mi vrati. Pa da, ja to... Ja prošao lopatu. Pa ne znam gde si. Prašio sam je. Šta pa ima nešto ovdje? Ne, da diraš ovo! To ti penjem. Pa, nemoj da mi cepaš ovdje, to je pro... To je lepo napravljeno ovdje, nemoj da diraš tuđe. Pa ne, da bi mogo da ga radiš, što ti mi promiš? Ne, pa tamo treba ono brdu da se cepa, ali... Ko je, kaži da idem da cepam, daj. Evo ti ga tamo. Ko je? Evo ti ga na, pa prati me. Prati me. Jao, ograda glupa. Evo vidiš odakle, znači ovo da bude sve u jednoj liniji. Ko je? Znači ovo tu. A dokle si cepa? Pa do one linije tamo, vidiš do, evo odavde, ovako. Do ovde, ovako da bude u jednoj liniji, vidiš, do ovde ovako. Ovo sve. Uuu, mašala. E, srećan ti rad. Dobit ćeš pare kraj meseca. A ima tu puno, brate. Mislim, znam da Langoš lepo isplaćuje tamo, nije ovdje ko u Srbiji, brate. Jebare, jebare, ko si livadu? E, jel imamo te, brate, ovaj, kako se zove, ovdje, brate, ono, push pauze ili ono, topli obrok, tako nešto. Šta kažeš? Ima topli obrok ili nešto tako? De? Pa ovdje. Ima zombija. Ima zombija koliko hoćeš. A daj, Igore. Ha? Hoćeš lopatu ili ja da radim da mu ovo slušim? Pa uradimo to. A daj mi kramp, nemam kramp. E, nema više, daj mi ovo, daj mi ono, idite pa... Ne rušim, ne rušim sebi. Idi kupite, idi skupljajte tamo. A, e, on. Rekao sam ti da ja rušim tvoje, ne rušim svoje. Pa opet. Pa opet, daj mi da srušim tvoje, ja ti vratim kram, pa srušim od tvoje. E, ukrao sam ti jaja, 6 komada. Ne, moj. Vrni to. Joj, ti. Imaš ko... Šumu, tamo počistimo šumu, Lagoš ne li napravi šumu. Imaš kod mene kramp, ali nemoj da ih tiraš, molim te. Ne. Imaš... A treba mi za dijamante te krampa, imam dijamantni kramp ako hoćeš, obično. Hoćeš. A da tebi tamo da ti sruši to, ne treba meni. To ti kažem. A, dodir sile, učinkovitost, evo ti. Ne, samo da ti srušim ovo, meni ne treba ovako kramp. Gde si? Evo ti. Jel može to? Jel zadovoljan Vlad sa ovim krampom? Jesam, zadovoljan se, idem da radim, a ti mi kuvaj kafu i priksu ti sad radim. Može i neka muzička želja. Pa može, da radim. Ako se već nudi, a? Ovo TNT baciš ovdje, brate, jer razvam se.
A, teo sam da napravim, nisam imao jebog. E, Langoše, znaš koju imam opasnu ideju? Šta? Da napravimo pruge i ona kolica kao voz. Pa ja sam skupljio pruge kad sam bio u rudniku i imam jedno 3 staka, eto. Pa će da napravimo? Pa može li ne ovdje, brate, nego onaj naš rudnik kad budemo pravili.